Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu mog podcasta. Ne, ovaj put ne podcasta, nego vloga. Odlučio sam se da pokrenem takozvani CEO vlog. Naime, to nedodirljivo biće, CEO, vlasnik kompanije, treba ipak da bude transparentan. Zato sam se odlučio da svake nedelje objavim jednu epizodu mojih aktivnosti kao CEO-a kompanije Fiscal Solutions, u kojima ću vam predočiti šta ja to radim. Naravno, ne mogu sve teme obraditi, ali neke, mislim onako koje su najinteresantnije, a možda i najvažnije za kompaniju i za budućnost kompanije. Postavlja se naravno i pitanje zašto ja ovo radim. Pa ovako, ideja je da ne samo to što ja radim postane nešto transparentnije, nego i da svako vidi u principu kakav sam ja to, da budem nešto transparentniji, a time i čitava kompanija da bude transparentnija. Ideja ovog CEO vloga se fantastično uklapa u ideju podcasta Riba smrdi od glave i te dve stvari zajedno daju jednu celokupnu priču o meni naravno i o mojoj kompaniji Fiscal Solutions. Zašto je transparentnost uopšte po mom mišljenju važna? Pa prvo, svaki kolega koji danas radi u Fiscal Solutionsu zaslužuje apsolutno da zna šta je naš cilj, šta mi to radimo i zašto mi to radimo. Drugo, svaki budući kolega koji bi eventualno želeo da postane kolega ovog velikog i uspešnog tima Fiscal Solutionsa, treba i tekako da ima mogućnost da zna gde on to dolazi, da vidi da li on uopšte paše u taj kontekst i da li će to njega zadovoljiti i da li će tu biti sretan. Ove dve stvari, znači podcast Riba smrdi od glave i CEO vlog, treba vama da pomognu upravo tu sliku da steknete i da tačno znate u što se upuštate. I za kraj da vam najavim kad ćete moći gledati ceo vlog, od sledeće nedelje već, i to svakog četvrtka novu epizodu. Pozdrav i uživajte u ceo vlogu. Ćao!